U današnjem videoklipu pokazat ću vam novi Deimos B400 kit. To je znači novi Deimos i ajde da kažem razlikuje se dosta u odnosu na stari Deimos, kako prednosti, tako i ploča i ajde da kažem i motor i komande i ajde da kažem svašta nešto spomenuću u nastavku klipa, ali prvi akcenat je definitivno na ploču. Kod novog motora je promenjeno i napajanje, više nije trafo napajanje, sada je čopersko napajanje, vidjet ćete u levom uglu, znači klip gde se povezuje znači 220 i kako je ono koncipirano. Zatim imamo, ajde da kažem, malo za nijansu jači motor i to ćete vidjeti znači sa ove druge strane, znači. I ovaj tip motora ima i klasičan limit prekidača koji sad više nisu na onaj tipičan terminal, već ide ovako na konektor, znači to su promenjeni. Inače je standardno, znači levo desno, znači i dalje je to, ajde da kažem, ostalo isto. Da li postoji varijanta sa magnetnim, još uvijek ne znam, možda će biti u budućnosti, mada su oni pravili ultra varijantu sa magnetnim. Za sad je ovako priča. Znači što se tiče povezivanja napajanja, to smo znači pokazali, to je ovde 220, znači ide čoper napajanje, posle ide znači konektor ovde na ploču i napaja kontrolnu ploču, ajde da kažem. Prvo ćemo ispričati konektore, šta se, ajde da kažem, razlikuje u odnosu na ono što je bilo na prethodnom Deimosu. Plavi konektor je dalje ostao isti, to je konektor za motore, ovo je konektor za limit prekidače. Kasnije ću objasniti da se kod ovog modela ne menjaju žice, niti ovde, niti na limitima, već se samo jedan dip menja i tako se menja smer. Ovo je konektor za blic lampu 2021, zatim napajanje 50, 51, 52, to je ostalo isto da kažem, s tim što sada više na ovim konektorima nemate neizmenično napajanje, već imate jednosmerno napajanje, znači 50 je minus, 51 je plus, a 52 je kontakt provere za test fotoćele koji se aktivira samo kada se izvrši ciklus otvaranja ili zatvaranja. Zatim imate ručne komande, to je ostalo isto, mislim, isti konektor, ali funkcija je promenjena, objasnit ću je kasnije, 60, 61, 62. Sada na ovim konektorima možete vršiti promenu kako da rade, znači fabrički je start i pešački mod, znači start je na 60, 61, a 60, 62 je pešački mod. Mi smo ovde vezali dva tastera koje smo baš vezali tako, znači jedan radi start, a drugi radi pešački mod. To ćemo posle kasnije u klipu pokazati kako se menja, to je nova mogućnost kod Deimosa, stari Deimos nije imao mogućnosti, zato što je stari Deimos imao samo start i otvaranje komande i nisu mogle da se menjaju, tako da ovde sa tog aspekta je bolja promena što se tiče ovih funkcija. I naravno ovde imamo za zaštitne elemente imamo 70, 71, 72 i 73. Ostalo je, ajde da kažem, isto, 70 i 71 je ona čuvena stop komanda, znači za magnetne one kontakte, u slučaju da imate malu kapijicu pa stavite magnet, ukoliko se otvori mala kapijica, klizni motor neće se dalje otvarati ili zatvarati. I imamo 72 i 73 gde koristimo ili za fotoćelije ili za onu ivicu zaštite, znači za onu kao barijeru što ide na samom rubu kapije. Znači kao dve odvojene zaštitne komande u smislu da možete i dva para nezavisna fotoćele da vežete i da ih programirate da različito rade. To jest ima kroz podešavanja da se ponašaju ili ovako ili onako, u zavisnosti od toga šta vam konkretno treba, a sve to kroz ove parametre. Dalje šta ću objasniti,
Kod novog Deimosa imamo na primjer ovaj B-EBA konektor za Wi-Fi, gde se znači stavlja pločica, pokazat ću vam sliku kako izgleda. Za sad ona iz nekog razloga nije dostupna kod nas na tržištu, ne znamo zašto. Pretpostavljam da je aplikacija limitirana i da možda naša zemlja nije u tim okvirima, ali svakako može da se koristi neki drugi Wi-Fi modul koji može da se poveže i na ručne komande da se poveže što se toga tiče. Šta dalje imamo ovde? U principu imamo 3 grupe DIP prekidača. To ranije nismo imali kod Deimosa, kod starog Deimosa smo imali znači samo logičke, to jest DIP prekidače, međutim sada imamo 3 grupe. Imamo ADV, imamo IO konfiguraciju i imamo logičke DIP prekidače. Preko njih se uglavnom podešavaju znači određeni željeni parametri u zavisnosti od toga šta vam je potrebno. Sad je da kažem, malo i obimnije uputstvo i malo je što se toga tiče motor sofisticiraniji u smislu da može da se podešavaju neke stvari koje ranije kod Deimosa nisu mogle. Pošto ovaj motor ima chopper napajanje, on ima takođe i eko režim, to jest režim niske potrošnje, gde se znači elektronika ugasi sama od sebe i jednostavno na taj način štedi električnu energiju. To je neki evropski standard i ajde da kažem to se aktivira na ovom prvom DIP-u ADV1 i mi ćemo to odmah aktivirati da bismo mogli lakše da, evo, i on je odmah opalio grešku i sada ćemo samo potvrditi na S2 5 sekundi tu promenu parametara, da nam jednostavno motor uvijek bude na napajanju da bismo mogli dalje da radimo. Druga grupa, ova IO konfiguracija, se isto podešavaju znači parametri za, ajde da kažem, sa ove komande, ručne komande, za fotoćelije, znači za grupe imamo znači od 1 do 8 i na taj način podešavamo i te parametre. Logički parametri, znači to je ovaj treći, da kažem, red DIP prekidača i isto ih ima, znači 8 komanda, to je onaj standardni, znači koji je bio i ranije, gde znači može da se podesi ono brzo zatvaranje, predalarm, logika u 3-4 koraka, blok impulsi i tu se takođe menja i smer. Znači, promena smera se vrši znači na DIP prekidaču broj 6 ovde, samo je dovoljno da ga podignete, trepere ove dve LED diode i samo kliknete S2 oko 5 sekundi i on zapamti te parametre. Pošto smo mi već radili ranije sa desnim smerom, znači mi ćemo samo vratiti desni smer jer je ona promena za levi smer. Ajde da kažem, tu ima znači još nekoliko podešavanja što se tiče te logike, to možete vidjeti u uputstvu da sad ne bi tu mnogo trošio vremena. Imamo naravno opet 3 grupe trimera koji su vam već od ranije poznati, a to je znači trimer T1 je vreme automatskog zatvaranja, zatim T2 snaga krila i T3 znači usporavanje. To sve naravno kad vršite znači neku promenu, bilo da su u pitanju parametri ili trimeri, potrebno je na S2 znači zadržati taster oko 5 sekundi i potvrditi promenu parametra. Što se tiče, ajde da kažem, samo programiranja, u principu to programiranje daljinskih upravljača, učitavanja putanje i toga, to je sve ostalo, ajde da kažem, isto, samo je elektronika doživjela određenu promenu. Svako ko je radio Deimos do sada, vrlo lako će se snaći sa ovim tipom motora. Takođe smo ovde povezali i fotoćelije. Odmah smo povezali fotoćelije da bismo pokazali ljudima da se to slično povezuje.
Međutim, ovde smo sa jednim uslovom povezali fotoćelije, koje, ajde da kažem, čest uslov koji klijenti traže, a to je da fotoćelije ne rade u otvaranje. To jest da rade samo u zatvaranje, a u otvaranje da ne rade. Jer fabrički motor rade fotoćelije i u otvaranje i u zatvaranje. Pri čemu u zatvaranje, kada krenu se zatvaraju, presečete signal, one se otvore, a pri otvaranju, kada se preseče snop, ona stane pa nastavi posle da se otvara. Neko jednostavno ne voli tako, pa jednostavno smo tako i vezali ovde fotoćelije da pokažem. Postoje dva načina vezivanja fotoćelija, a to su povezivanje fotoćelija u netestiranom modu i u testiranom modu. Kod testiranog moda se vrši proveravanje kontakta i taj mod je nama od koristi ukoliko želimo da koristimo ovaj režim gde fotoćelije ne rade u otvaranju. Kada to povezujemo po šemi koju ću vam pokazati ovde na ekranu, kako se to povezuje, a mi smo znači povezali kablove, vidjet ćete u klipu žice koje su i gde idu, znači ovde u 50, 51 i 52, i naravno potrebno je da podignemo 3 i 4 dipove na IO konfiguraciji i da jednostavno kliknemo S2 oko 5 sekundi da aktiviramo sam motor. Posle ću u nastavku klipa pokazati kako se u stvari to ponaša i pokazat ću još neka, ajde da kažem, podešavanja. Daljinski upravljači, na ovom motoru može da se snimi 128 daljinskih upravljača, tako da ima poprilično dovoljno mesto, ajde da kažem, dupli broj daljinskih upravljača u odnosu na prošli model, što je sasvim dovoljno za neku, ajde da kažem, i kućnu upotrebu i možda neku komercijalnu upotrebu ako je neka firma ili šta već, neka stambena zgrada, druge neke namene. Sada ću pokazati, ajde da kažem, malo programiranje i ajde da kažem još možda neke opcije koje su jako bitne i ključne. Naravno, pokazat ću snimavanje daljinskog upravljača i to je to otprilike za neki početak. Poprilično će biti opširan video zato što imam mnogo nekih opcija novih i pokušat ću da obuhvatim sve što može da se obuhvati. Ništa, probat ćemo da usnimimo putanju, to je standardno, znači oko 5 sekundi držimo set. U klipu se možda vidi da treperi LED dioda, ali tek sad treperi, malo zato što je malo drugačija tehnologija. Evo sad je motor krenuo, blic lampa je povezana. I sada ćemo mi usnimiti neku putanju, zaustavit ćemo motor ovde. Inače mogu da kažem da je motor dosta tiši u odnosu na svog prethodnika, baš je dosta tih motor. Znači poprilično tiho radi, znači što je jednostavno čini mi se kao da su promenili mehaniku kod ovog motora. Znači u drugom smeru. Znači obično njemu treba ciklus od nekoliko puta da učita putanju. Zaustavit ćemo. Sad ide brže u drugom smeru. Pošto su obično ovo kratke putanje, jako je teško da se učita neka precizna putanja, ali ćemo se potruditi. Sad će proći još jedan ciklus sigurno. Ipak mu je potrebno još neki put, jer ne mogu ja to toliko precizno da usnimim putanju. Da, evo. Dobro, i sad je usnimio putanju. Testiranje možemo izvršiti, znači, na našem tasteru, to je ručna komanda. Prekinuti na limit. Ovde na ovom tasteru nam je pešački mod.
to je to za sad. Sada ćemo pokazati kako se usnimava daljinski upravljač. Znači, dovoljno je kliknuti ovde S1 i za to kratko vreme imate dva zajednička tastera da kliknete, zatim levi i ovde treba da istreperi. Sada, ukoliko imate još daljinskih upravljača, snimite još neki daljinski upravljač, to je znači S1 je za start komandu, a S2 je za pešačku. Evo sada ćemo snimiti i pešačku na isti način. Dva zajednička tastera, pustimo i sada iskoristimo desni. Čekamo da izađe iz programiranja radio kanala. I kada smo to uradili, možemo jednostavno provediti na daljinskom upravljaču. Znači, to je start komanda, pešačka komanda. Pešačka komanda vam je u principu otprilike nekih 10% putanje što se tiče otvaranja motora. Ajde da kažem. Sada ćemo izvršiti i proveru fotoćelija, znači baš ono što smo bili povezali, da li rade samo u zatvaranje. Dao sam komandu, znači sad mislim da je ovo, ako se ne varam, otvaranje. Da, ovo je otvaranje, jer čim ne radi fotoćelije, znači da, sada ćemo prekinuti snop, to jest prekinut ćemo signal, a zatim ćemo dati komandu u drugom smeru. I evo sada ćemo, evo, prekinuli smo ovo, snop, i sada se motor vraća, znači krenuo da se stvara i ide u otvaranje. Na taj način smo pokazali i fotoćelije kako funkcionišu, što se tiče ove, da kažem, primjene, pošto, ajde da kažem, klijentima je uglavnom potrebna ova opcija, a teško se snalaze kako da povežu. Znači, samo obratite pažnju, znači, gde ide ovo napajanje, vidjet ćete po šemi, znači, ide u 1 i 2, u jednoj fotoćeliji i u drugoj fotoćeliji što se tiče ovoga. Evo, probat ću u kratkim crtama da pojasnim kako je to povezivanje izvršeno. Znači, vidite ovo šemu, to je test mod, 50, znači, i 51, znači, idu, znači, to jest 50 i 52 idu u TX, znači gde je samo 2, a 50 ide u drugu fotoćeliju, 51 ide u ovu RX. I ove komande se vezuju na 70-72, pri čemu se izbacuje jumper koji smo evo izbacili i ubacili žice umesto njega. I na taj način se vrši. I naravno ova promena dip prekidača na sam motorima. Pošto sam objasnio fotoćelije kako funkcionišu i kako se povezuju, stavit ću sad malo akcenat i na ove, da kažem, ovu grupu dip prekidača. Možda ne spomenem nešto, nemojte da zamerite, brisanje daljinskih upravljača se, znači, vrši na S1 i S2 oko 10 sekundi, znači totalno brisanje svih daljinskih upravljača. Te neke osnovne funkcije možda nešto propustim, neću podešavati trimere, jer znate kako funkcionišu trimeri, znači T1 se podesi za vreme koje vam treba, sila takođe, usporavanje isto, znači to su sve parametri koji se podešavaju na licu mesta u zavisnosti od toga šta instalater želi, koliko vreme, ukoliko mu je potrebno, sila, ukoliko je malo teža kapija, i usporenje, naravno, kome kako treba i kako odgovara, to se sve podešava na samom terenu. Ja ću sad ovde ovako u uputstvu objasniti prvo ovu tablicu ADV, znači to je onaj mod niske potrošnje što sam aktivirao na početku, znači prvi dip, znači dip broj 1, drugi se ne upotrebljava, treći je aktiviranje U-linka, to jest ovog, ajde da kažem, ove kontrole ukoliko se instalira BEBA, i njegova verzija, znači na 4. trimeru. Znači, to su opcije što se toga tiče.
Zatim ću objasniti tabelu ova IO ili ti UI, kako su oni ulazno izlazna, kako su oni to da kažem nazvali ovde u uputstvu. I vidite, znači ovde na prvom i drugom mogu da se podešavaju znači konfiguracije, da se koristi znači ne kao start i pedestrian kao što je fabrički, već da se podese kao otvaranje i na primjer zatvaranje. I mi ćemo sada i podesiti to, znači samo ćemo podići ova dva komada i kada smo to podesili potrebno je znači samo podvrtiti na S2 oko 5 sekundi i sada će znači naša logika raditi, znači prvi će biti zeleni kao close, a ovaj će biti open. Evo ga, to je zatvaranje. Zaustavit ćemo sada motor, možda se malo isporemetila putanja, a ovo će biti otvaranje. Znači kao dve različite komande. Dalje ovo što imamo, znači to su safe 1, to su opcije za 72 i 73, što smo malo prepodešavali. Mi smo podesili znači ovu grupu, znači on i off, znači photo close test, znači to je za safe 1 i naravno ima dole za safe 2, kao dve grupe od po 3 DIP prekidača za 72 i 73 u zavisnosti od toga šta želite da podesite. U uputstvu piše koja opcija zašto. Ukoliko fotoćelije podešavate u najnormalnim režimu, nije potrebno da vezujete fotoćelije u test režimu, vezujete po standardnoj šemi i svi dipovi su isključeni znači na svim ovim delovima. I naravno pokazat ću onu klasičnu tablicu logike, znači što je već do sad bilo. To je znači ono usnimavanje daljinskih upravljača, brzo zatvaranje, predalarm, logiku u 3 koraka, impulsi, promena smera 6 što sam pokazao, ima pritisak SVC, to je da kažem funkcija koja malo doda, znači malo još doda silu kada pređe limit prekidač, ukoliko na primjer imate clean ili nešto ili stavljate nešto tog tipa da vam ublokira kapiju u tom smislu ako vam je potrebna ta opcija. Kod ovog tipa motora postoji jedna, ajde da kažem, opcija gde možete usnimiti daljinski upravljač, znači konkretno ovaj je usnimljen, ali želite da usnimite drugi daljinski upravljač. Na logičkim parametrima, to jest tipovima, treba podignete ovu jedinicu i da potvrdite S2 5 sekundi i sada jednostavno inicijalizacijom ovog daljinskog upravljača koji je usnimljen, vi možete usnimiti drugi. Ulazimo ovako dva zajednička tastera, a zatim levi i ulazimo u programiranje, a zatim ista procedura se radi za novi i opet levi. Čekamo da izađe iz programiranja. Evo, znači probali smo naš taster i sada jednostavno radi. Ali potrebno je znači da se čekate da izađe iz programa. Znači imate proceduru. Prvo originalni uradite dva zajednička tastera, pa levi, a zatim na novom dva zajednička, pa levi. I čekate da izađe iz programiranja, na taj način ste usnimili daljinski upravljač. Ali potrebno je da aktivirate ovde na ovom dipu tu mogućnost i jednostavno nije vam potrebno da otvarate motor da biste učitali daljinski upravljač. Čini mi se da sam probao da obuhvatim sve u kompletu šta sve može sa novim Deimosom. Ima daleko više prednosti i mogućnosti u odnosu na stariji. Tako da potrudio sam se da obuhvatim sve što je moglo i ukoliko sam nešto propustio, tu smo da jednostavno pitate i da eventualno prokomentarišemo
zajedno. Desit će se naravno razne neke situacije ili neke montaže, pa ćete imati pitanja. Ukoliko vezujete Wi-Fi, objasnio sam da se vezuje ovde Wi-Fi kontrola za puštanje. Možda ću u nekom videoklipu snimiti i to. Tako da za sad je više akcenat na novom Deimosu i mislim da je to što se tiče ovog videoklipa.